Žarko kaže, ma ta zapadna kultura gura te gluposti u sreća, mir, spokoj, zadovoljenje sebe i samo sebe. Realnost zapravo uopšte nije tako strašna pod uslovom da se nisi primio hollywoodski budalašti. Na kraju kraja, ko to kaže da u ovom životu čovjek mora bude srećan? I šta je sreća? Putovanje na more luksuznim automobilom ili trenutak dok gledaš svoje dete kako se igra? Ili je sreća državni posao i plata? Gluposti. E, vidiš, tu je teško pametan biti. Ne postoji srećometar. Ne postoji nikakav način da ti izmeriš koliko je neko srećan. To je to. Ne postoji način da izmeriš koliko je neko srećan. Ja lično mislim da su naši preci bili srećniji u jednom... Zašto? Pričah već. Njihov svet nije bio tako širok kao naš svet. Nije bio širok kao naš svet. Naš svet se proširio preko granica zemljine kugle. Već brinemo o kosmosu. Mnogo je širok, ali je plitak. A naši preci su imali mar, jedan sužen svet. Što je govorio moj rođak Adam. To je rođen negde oko 900. možda i ranije, ne znam tačno. Kaže, vidio sam jedan sveta, kaže, služio sam kadar, vojsku, služio sam u peći. Kaže, vidio sam sveta. Njihov svet je bio uzan, nekoliko sela okolo, ali je zato bio veoma dubok i veoma složen. Da samo podsjetim da je u naših predaka svaka porodica bila ne samo jedan vod vojske, što jeste bila, nego da podsjetim da je bila ujedno i ekonomska zajednica, svaka za sebe. Pa ste imali tu situaciju što je normalno, jer oni sve proizvode, morali su kupe malo ulja, eventualno i malo šećera, do opanaka su proizvodili sami. Tkali, pleli, svašta radili sami. Deljali. To je bila i ekonomska zajednica. I sami ti njihov svet, a da ne govorim kakva je složenost običaja, to ovi novopravoslavčići nikad neće razumeti. Oni nikad neće razumeti običaj i tradiciju. Naprotiv, ne samo da neće razumeti, nego i njihov mozak, običaj i tradicija teraju njihov mozak na oštro protivljenje. Nerviraju ih običaj i tradicija jer ih oni nemaju. Beskrajno složeni običaji. Desetine i stotine hiljada seljanki koje moraju na pamet da pamte kalendar jer ne umeju da ga pročitaju. Moraju da pamte nedelji i pola nedelji od Božića i tako dalje i tako dalje. To su uči kao devojčice su učile. Koliko je beskrajno složeno u nečijem životu kad moraš da znaš i da pleteš i da vezeš i da tkaš i da sve to radiš uveče da bi preko dana radio u polju ili čuvao decu i kuo ručak i sve to muz ovce nije važno. Dakle, imali su beskrajno složen život. Naš život je danas beskrajno jednostavno odnosno njihovo. Iako izlazlo ovo kao nemamo vremena, treba, to su gluposti. To su gluposti. Čovjek prvo da bi uopšte bio srećan, da se mi razumemo, mora nešto radi. Ali da radi rukama, ne da radi da misli, to ne donosi sreću. Sreću donosi rad rukama. Šta god radi ovako, nikad nisam utisak stvarnog posla. Ali kad sam radio u bašti, kad uberem predveče, dva, tri, paradajza, neki krompir, nešto, onda slatko to jedem jer imam utisak da sam zaslužio taj leba, ja sam ga napravio. To je nešto sasvim drugačije od ovoga što mi danas imamo. Tamo mi za sreću nije bio potreban novac, ovde jeste. E sad, da li gledati dete kako se igraju? Ja moji deci nikad nisam povlađivao, nikad nisu imali originale, ničega, prosto da sam imao milion evra, to nikad ne bi uradio. Nisam na taj način povlađivao deci, ali tačno pravo si. Postoji velika radost u deci. Velika radost u deci postoji. Što smo i potpuno zaboravili. Potpuno smo zaboravili, potpuno je sve to iščezlo iz nas. To, ne znam, mislim da bi danas jedna velika porodica mogla čuda napravi. Među porodicama jedinčadi. Sad zamisli, ti imaš četvoricu, petoricu, braće, pa ti neko udari šamar u kafiću. Pa pojeli biste ga zajedno. Ovako jedinčići šta će boriti da pasuju? To je tako.